Danas mi imamo Minecraft. Evo ga, kao što vidite, već imamo crafting table. Jo, tu. U. Sad ću uzeti pikeks. Znači, ja ću uzeti drveni pikeks. Drveni pikeks mi treba. Znači, trebaju mi ko uču. Ajde, neka bude. Samo da mi treba da mi se ne potrga. Ako mi se potrga, pa zato. Ljudi, ja se jako bojim da mi se ne potrga. Vidite, ovo mi je u čestu. I treba mi više od 8. 2. 4. Znači, imamo ih već 108. Znači, 100% 8. 8 ih imamo više od. Znači, prvo ćemo uzeti 3 ove. I jadit. I... I sad ćemo spremiti... I imamo... I mi ćemo ispeći... Samo je vidio se tek se glat radi. Otiđem tu i napišem i ukucaj te ovo. Dalje. I vidite, ovdje su ti glasovi. Ja nemam, ne mogu ništa od glasova. I znači, ovo se radi u crafting table. Znači, mi sad moramo otići gore. Evo chest. U 18. Evo sam kopu. Dobro, sad ću mi ovo skopat pikaksom dalje. Evo, imamo ih 8 i sad moramo, evo, ljudi moji, stvarno ušću, ne treba nam to, nego nam treba već, znate svi šta nam treba, ona svjeća, ja ne znam kako da je dobijem. No, vidio sam da kad sam kopao ove blokove da sam dobio. Ne, nije to 100%, nego su, evo ih, ljudi, molim vas, evo ga, molim vas, ostavite like na ovaj maj, o, neko me ubija zombi, gledajte ljudi. Znači, treba mi ovaj tu. I tu ću, gledaj ljudi, sad me niko neće moći ubiti noću, ali bit će mi, i treba mi 2, i treba mi stik, evo stik, ne, zombi me ubija, ne zombi, molim te zombi, molim te, ne. Vidite ljudi što mi dolje imamo. Ne, zombije! Zombi! Ja ću zombija ubiti s pikaksom. Ne. Nemojte zombi malo. Ljudi, zombili su! Znači, ubili su me zombi. Šta ti radiš tu? Znači, sad ćemo njega ubiti. Znači, ljudi. Znači,
о том. Да. И хотела сам сказать, что то до клипа.